Novak Radulović je još jednom pobedom u karijeri postao profesionalni šampion Srbije u kickboksu. Novak je do titule došao posle pet rundi, gde je u teškom meču pobedio Slobodana Mijajlovića i tako osvojio profesionalni pojas. Najbolji kickbokser Niša zabeležio je svoju 163. pobedu i osvojio svoj sedmi pojas u karijeri. Meč je održan u sklopu trofeja Beograda u Zemunskoj hali Master u nedelju 4. novembra. Iako sam profesionalni šampion Balkana do 71,8 kg, ovoga puta sam boksovao u nižoj kategoriji do 69,1 kg, što me dosta iscrplo i nisam dao svoj maksimum, ali sam ipak zabeležio još jednu pobedu protiv odličnog borca. Nadam se da ću za evropski pojas boksovati aprila meseca pred svojom publikom u Nišu, rekao je Radulović. Radulović će nakon kraće pauze u ring već 15. i 16. decembra, kada će u hali Čair nastupiti na Balkans Best Fighters turniru. Takmičari kickboks kluba Niš su na trofeju Beograda, održanom od 3. do 4. novembra, osvojili pet medalja, dve srebrne i tri bronzane.